Dobro večer, poštovani gledalci. Nema šta, korona pa korona. Eto, već traje godinu dana i moram priznati da sam ja mislio tamo negde početkom godine dok smo bili ono zatvoreni pa nismo smeli da izlazimo, da ćemo jednog dana kroz taj karantin tu koronu uništiti, da će ona nestati i da ćemo je već u ovo doba ove godine već zaboraviti. Možda ćemo imati neku kijavicu ili šmrtati malo od gripa ili imati gripa. Ali kao što vidite, stigla nam je korona pa gripa i nema. A možda i to i dobra uvertira i dobro pitanje za mog večerašnjeg gosta na samom početku. Dolazi nam Snežana Arsenijević, dobrodošla. Hvala na pozivu. Načelnik infektivnog odeljenja, dosta smo pričali o krpeljima, ovim, onima, ajde, sve to izgleda sad nekako bezazleno u odnosu na ovo što sad mi trenutno imamo. Pa nam tako nekako i grip izgleda. Dođe 3, 4, 5 dana, pregrmimo ga i idemo dalje, zaboravimo na tako nešto. Uđe nam korona i od one takozvane, kako smo se nadali, zimske epizode koja će da prestane tokom leta. Dobili smo jedan talas, drugi talas, treći talas, evo ga četvrti krenuo. Pa to je, mislim, neverovatna stvar ako gledamo u infektologiju. Svakih 10 godina se neki potresi dešavaju. Tako da su, znači, onaj svinski grip koji je bio 2009. kada je stvarno bio onako na vrata se pojavio i smatralo se da će to biti u stvari taj veliki talas pandemije koji će obuhvatiti ceo svet. Na sreću to je trajalo relativno kratko, ali je bilo burno i tada. Imali smo i tada veliki broj pacijenata. Ali kao i svaki grip, on je u stvari imao svoj sezonski karakter i završio se negde krajem proleća i početkom leta, znači 2010. godine. I od tada je postao u stvari sezonski soj virusa i više nije bio pandemijski. Stalno su prognozirali epidemiolozi da ćemo imati neku veliku pandemiju. Znači, niko nije baš očekivao da će to biti ovako. Niko nije očekivao ni prošlog marta kad se prvi slučaj pojavio u Srbiji da će cela godina biti u znaku samo korone i da ćemo prvu tu godišnjicu ili prvi rođendan korone proslaviti opet u znaku velikog broja obolelih i punih odeljenja i punih Umesto bolnica. da napravimo žurku, mi Pa pravimo upravo punjevo tako, eto, bolnicu. mi smo na infektivno stalno pričamo da ćemo da pravimo jednu veliku žurku kad se prođe žurku, jel, da ispratimo koronu, ali nažalost svaki dan vidimo da se taj dan dolaz, da te žurke sve više i više udaljava i da nam je svaki dan sve teži, zato što eto, opet je sve veći broj pacijenata koji se hospitalizuju, ne samo u našem gradu, nego u celoj zemlji i ne liči nam na dobro, kako bih rekla. Evo vidimo da se i u Valjevu povećava polako broj. Imali smo, spali smo ispod 20-ak ljudi dnevno, sad smo se popeli gotovo za duplo više. Kakva je situacija, da tako kažem, iz onog nekog vašeg neposrednog dijapazona, ono što sad vi trenutno vidite i kakvi vam pacijenti dolaze? Kažu da su sve teži i teži. Pa broj pacijenata raste sve, znači koji se hospitalizuju u bolnici u svakog dana. Nismo više na onom što je nekako čemu težimo da bar bude broj otpuštenih isti, znači sa onim brojem koji primimo. Nažalost, sada je skoro duplo veći broj onih ljudi koje primimo na odeljenje u odnosu na onaj broj koji otpustimo. I dalje su pacijenti smešteni na našem odeljenju koje je od početka već prošireno na odeljenje gastroenterologije, tako da tu ima 40 postelja, mada smo bili u onim velikim talasima prošireni i na neurologiju i na endokrinu, pa smo u nekim momentima imali 65 postelja i na grudno koje ima svojih nekih 50-ak postelja. Tu je smeštena intenzivna nega naše korone, znači COVID jedinica intenzivna, tako da u ovom trenutku mi imamo negde 60 bolesnika koji su smešteni na ta dva punkta, kako bi, tri u stvari punkta. Dosta su teški pacijenti i stvarno je veći broj starijih naših sugrađana, odnosno ili stanovnika našeg okruga, dolaze sa težom kliničkom slikom, imaju veliki broj drugih pratećih bolesti, što otežava njihovo lečenje i tako da nekako dosta nam je komplikovanije jer moramo da onda obratimo pažnju na više stvari i mnogo, mnogo je komplikovanije. Recimo u prvom talasu i drugom bilo je dosta mladih ljudi koji su bili zdravi. I onda je bilo nekako jednostavnije raditi sa njima jer smo lečili samo COVID infekciju. Ovde sada imamo i dijabeta i hipertenzije, i infarkte, i svašta što je pridruženo, i pacijente sa dijalize, i pacijente sa onkološke, i sa teškim malignim bolestima, operisane, zaista onako, mislim, vrlo je šaroliko to i dosta, dosta teško. Evo, to izgleda tako otprilike. Međutim, mene interesuje, pre nego što popričamo malo o onome što uobičajeno se govori, bar kad je korona u pitanju, a to je
kako da se ponašamo, jer vidim da smo se malo navikli na nju. Više me interesuje, evo za sam početak, kako vi vidite tog, da tako kažem, prosečnog pacijenta? Kako se on zarazio? Vi verovatno imate kontakt sa tim ljudima. Odakle oni dolaze? Odakle se odjednom pojave? Da li su to ljudi koji više putuju? Evo vi kažete puno starijih pacijenata. Nisu oni baš tako pokretni. Pa Kako što? se jednostavno ljudi toliko zarazuju? Prosto deluje mi nekako nestvarno. Kad pogledam okolo, rekao bih da su male šanse da se ljudi zaraze. Pa, evo, kako bih rekla. Mislim, prosječan pacijent u ovom trenutku je nekih, recimo, 60 do 70 godina. Gdje je dobio podatak? Uglavnom su to pacijenti koji pominju da su imali porodični kontakt od svojih, recimo, svoje dece koji su mlađi, poneko od svojih unučića. To je otprilike tako sada. Ima oni koji kažu da ne znaju gde su dobili, ali je logično u nekim situacijama da su bili kontakt ili sa zdravstvenim sistemom ili negde na nekim skupovima. Recimo, bilo kakvi su skupovi, da li su to, recimo, imali smo i sa sahrane, znači veliki broj koji su inficirani i oboleli, pa i sa nekih proslava. Pa verujte, vrlo je, mislim, šaroliko, ali to je otprilike neki prosečan bolesnik koji dođe sa tom pričom. Imamo cele porodice koje su na odeljenju, znači između sebe doneo je neko najčešće najmlađi član porodice. Tako da, uglavnom je većina muškaraca koji se hospitalizuju. Sada nešto malo više ima žena, to je primećeno svuda u celoj zemlji, da je nešto malo više žena u odnosu na muškarce nego što je do sada bilo. Šta da kažem, to su... Znate, većina tih pacijenata, recimo, nije vakcinisana protiv gripa, ne veruju da postoji korona. Protiv toga su da se nosi maska, nisu nosili masku, eto tako. Tako da ima i takvih, znači ima dosta takvih pacijenata gde ima i oni koji su se čuvali zaista stalno i nosili masku. Mislim, ne mogu da Ima. kažem da nema i takvih pacijenata, ali su se ipak zarazili. Teško je do kraja naći taj neki mogući epidemiološki kontakt prvi. U početku smo to i uspevali, sada je to sve teže. Veliki je broj pacijenata i zaista je teško do kraja napraviti taj jedan epidemiološki upitnik i završiti to istraživanje, a naravno ni epidemiolozi od ovolikog broja koji su u valjevu pacijenata bili ne mogu da postignu da do kraja dovedu taj jedan ceo epidemiološki krug da vidimo gde je početak i ko je bio taj ko je doneo ali infekciju. Postoji neko pravilo kada je ovoliki broj pozitivnih i ovoliki broj znači pacijenata da se čak ta epidemiološka istraživanja više i ne sprovode jer je nemoguće Ja baš sam do upravo kraja. to pitao, ima li to više svrhe? Da, tako da to više i nema svrhe jer je nemoguće da to do kraja dovedemo da vidimo znači ko je taj ko je bio prvi. Suštinski je važno da sprovodimo ono što je bitno da kad se taj pojavi, znači vodimo računa da se svi oni koji su u njegovom bliskom kontaktu, bar mi obavestimo i obratimo pažnju na to, na ukućane i da poštuju, da objasnimo da poštuju mere svoje, znači i kod kuće i kad otpustimo pacijenta, on ide u izolaciju 14 dana i insistiramo i savjetujemo da to ispoštuje te mere da ne bi Zašto drugačije se bilo. kada otpustite šalju u izolaciju? Dakle, nije još potpuno bezbedno, jel? Evo ovako. U onom prvom talasu mi smo pacijente otpuštali kući kada su negativni. Radili smo testiranje da dokažemo da je pacijent znači negativan na COVID infekciju. Kako se broj pacijenata povećavao i što je logično, onda je bilo nemoguće da zdravstveni sistem izdrži da u bolnici ostane toliki broj ljudi da bismo ih kad su bolje i kad su boljeg opšteg stanja da sačekamo da budu i negativni. Potom je, znači, to je negde u drugom talasu bilo, pa smo ih onda već otpuštali kući i sa negativnim testovima. A sada već kad je ovoliki broj pozitivnih, onda je u celom svetu, znači, pravilo da se pacijenti otpuštaju bez kontrolnog testiranja, jer nema svrhe raditi kontrolno testiranje, a obzirom da poznajemo koliki je period inkubacije i mogućnost da bude virus, da se reprodukuje, da kažem da bude virus potentan da izazove infekciju, se i preporučuje određeni vremenski interval da se provede izolacija i samim tim dovedemo do kraja da i bez testa znamo da pacijent više nije zarazan za okolinu. Virus je očigledno više nego zarazan i očigledno da mutira, to se sada pokazalo i to veoma brzo, da ih ima različitih vrsta, različitih sojeva, da su manje više neki opasniji, neki manje opasni. Da li smo mi ovde u prilici da znamo otprilike šta je to, ajde bar za ovo naše Valjevsko podneblje, dominantno od tih virusa? Da li je to na inicijalni prvi koji se pojavio ili
Jednostavno, sve se to zamešalo, pa sad Ne, kako mislim, nam bude. za sada ono što je što mi znamo, mislim, i što na kraju dobijamo informaciju i tako, da je faktički mali broj ušao tih novih mutantnih sojeva u Srbiju. Znači, to se radi o onom britanskom soju i No evo o sad nekom ima malom broju. Južnoafrički, Jeste, mi do argentinski. sada još nismo dobili potvrdu da je južnoafrički, brazilski ili koji potvrđen kod nekog od pacijenata u Srbiji. U Valjevu također nismo do sada, na sreću, imali čak ni britanski soj. Suštinski je da se laboratorije u Srbiji, sve ove koje rade testiranje, znači mi ne radimo u Valjevu taj PCR test, nego se radi u tim beogradskim laboratorijama, imaju svoje parametre na osnovu kojih procenjuju da se može raditi o soju koji je, znači, mutantni, i sad rade specifične neke tehnike koje dovode da mogu da potvrde i da nađu taj novi mutantni soj. Na sreću, mi još uvek se borimo sa onim, znači, prvima, znači, što bi rekli, izvornim sojem, i mislim, dobro bi bilo da tako i ostane, jer prosto dobro smo ga upoznali pa možemo da se nosimo sa njim. Eto. Evo, vi se već sa virusom praktično nosite godinu dana. Da, eto, tu nam je još malo rođendan. Tako je kako je u ovom trenutku. Dokle može naš valjevski sistem sve ovo ovako da izdrži pod uslovom da ne bude neke eksplozije ponovo novozaraženih? Znate šta, mislim, sistem mora da izdrži dok postoje i oboleli pacijenti. Postoje da, neke da nas situacije, ima 500, pa da, to je problem. Sad sam htjela da kažem, postoje situacije kada je to, znači, onako lakše i fleksibilno, i to je neki određeni broj, jer mi nismo COVID bolnica. Stotinak ljudi koliko sam video od prilike izdrži. Tako, mi smo imali neki maksimum 130-140 pacijenata u onom drugom talasu, i tako, to je neki maksimum. Zašto? Zato što mi nismo COVID bolnica. Znači, mi nismo opredeljeni da ceo sistem funkcioniše samo za COVID pacijente, nego smo faktički imamo COVID odeljenja i imamo, znači, taj deo bolnice koji funkcioniše normalno, ili bar se trudi da funkcioniše normalno i da pomaže sugrađanima u obolelima drugih bolesti. Zbog toga su i kapaciteti relativno ograničeni. To je nekako do sada bilo, kažem, na tih nekih 130-140 postelja, borili smo se sa tim, pa nadam se da, mislim, ako bi ostala neka tendencija kao što je u ovom momentu sa brojem, znači, novo, i pozitivnih i novo obolelih, da bismo to mogli da izdržimo i sad, ako ostane tako lagano. Mi smo u ranijim periodima bili, sećate se, među onima koji su na vrhu lestvice po broju obolelih. Na dnevnom nivou sada smo pri kraju i daj Bože da tako i ostane. Nadam se da će tako da ostane. To je ipak mnogo lakše i rasterećenije malo raditi nego onim prvim danima. I ono, sećate se, kad je bilo i preko 100 i 150, pa čak mislim u nekim momentima i do 200 pozitivnih, kad je stvarno bio veliki pritisak i teško je bilo raditi, jer trebali ste da odlučite koga da primite u bolnicu, koga ne, koga da otpustite i kako da se snađete. Kapaciteti u Beogradu su bili skroz prebukirani, bilo je teško prevesti pacijenta i u Beograd, znači na dalje lečenje, tako da nije ni malo bilo lako. Veoma jednu interesantnu sad priču koja kruži u principu našim gradom, i uvrežilo se mišljenje da korona ipak napada pluća, i ako dobro zahvati pluća, ako krenete prema ovim mašinama i završite na respiratoru, da je veoma teško pacijenta sačuvati. Međutim, često se sad čuje u poslednje vreme da ima i pacijenata koji su bolovali od drugih bolesti, pa kaže stali mu bubrezi ovdje, gde korona bukvalno najviše udara, i možda su sve ovo posljedice nekih ranijih oboljenja. Pa ne, znači, COVID virus, mislim, SARS-CoV je on... Je li slučajevo respirator? Da, da. On je, mislim, znači, put prenošaja, znači, je naravno respiratorni, i to je najčešće ulazi preko, znači, respiratorne sluznice nosa, znači, usta, i preko očiju, odnosno konjuktiva, i najčešći prenos je nos i konjuktive. Ali on je, kako bi mi rekli, ima afinitete ne samo za pluća, nego može da ošteti i druge organe. To je ono što u stvari dovodi do toga da je to jedna multisistemska bolest, kako se sada smatra, i ona definitivno ima sada nekih parametara određenih imunoloških modaliteta, pri čemu se organizam i, znači, sam protiv sebe bori u situaciji kad je u kontaktu sa ovim virusom. Ali ono što je, to je sad tako, ali ono što je jasno i sasvim definitivno, da je ovaj virus u 90% slučajeva, mogu da kažem, znači, jedan lagani virus koji daje jednu laku respiratornu bolest koja ne mora čak ni da ima upalu pluća, i naši sugrađani znaju da mnogi nisu ni imali upalu pluća i prošli su lagano.
samim nekom kratkotrajnom temperaturom, malaksalo, zbolela ih glava, neko je povraćao, neko imao dijareju. Eto tako, mislim, prosto to su neko izgubio čulo ukusa i mirisa. Trajalo recimo nekih desetak dana i da je solidno prošlo. Bilo je onih koji su imali upale pluća, koji su se lečili u kućnim uslovima, da su također imali laganiju kliničku sliku i to je prošlo baš onako bez nekih posljedica. E sad, veliki broj je i zdravih ljudi koji su dobili tešku kliničku, znači tešku bolest. Međutim, zdravim najčešće su recimo teške kliničke slike išle kod ljudi koji su imali ipak recimo gojaznost kao faktor rizika, imali su dijabet, inače možda čak ne dijagnostikovani dijabet, nego znači latentni dijabet, kako mi kažemo, onaj koji je uspavani, jel, koji se tada manifestovao. I to je otprilike najveći broj tako to pacijenata je sa teškom kliničkom slikom bio iz te kategorije. Priča o pušačima i nepušačima nije se pokazala kao da je baš realna. Smatra se čak da pušači, ako obole, imaju i težu kliničku sliku nego nepušači, ali kažem, nije to do kraja uvek tako. Znate, nekad nas je iznenadila korona gdje smo mislili da će mnogo lako ići, pa smo se napravili su nam se u trenutku preokreti u toku lečenja i pacijenti su iz vrlo onako finog stanja sasvim zdravi, bez ikakvih komorbiditeta, završili na respiratoru, recimo, kao što vi kažete, ili obrnuto, gdje smo mislili da ćemo imati mnogo, mnogo problema, nekako se završilo mnogo bolje i završilo se ozdravljenjem. Ono što je isto interesantno, to je da smo recimo neki pacijenti, kao što su pacijenti koji imaju sistemske bolesti, koji pacijenti koji imaju recimo multiplu sklerozu ili tako, su nekako lakše podnosili ovu bolest zato što recimo neki su na nekim terapijama koje su dobro delovale protiv ovog virusa, pa je bila laganija klinička slika nego što se moglo i pretpostaviti. Tako da onkološki bolesnici su dosta ugroženi, bolesnici znači koji to su pacijenti na hemodijalizi. U prvom talasu je bilo nekako lakše s pacijentima sa hemodijalize, bili su dosta mlađi. Sada je dosta starijih pacijenata koji su bili pozitivni sa kliničkom slikom i onako tu je bilo dosta problema, odnosno malo su teže bile kliničke slike i znači često borba baš do kraja da spasemo te živote. Jeste rekli da su mnogi možda i preležali i ne znaju. Da, ima i toga. Da je mnogo njih znalo da ima, ali nije imalo tako neke simptome. E sad, ostaje jedna stalna dilema, to je mogu li oni ponovo do bolu, ako obolu, ali je li to teži oblik bolesti, će to ponovo da ide lagano. Ima li tu ikakvo pravilo? Pa ovako, što se tiče COVID infekcije u svetu je znači, relativno mali broj znači, dokumentovanih, dokazanih slučajeva, dokazanih znači, sa metodama PCR tehnike i izolacije virusa, koje su faktički da je, to, da je bila u pitanju ponovno oboljevanje, znači i da su zaista oboleli od COVID infekcije nanovo. Dešavalo se da su te neke kliničke slike bivale uglavnom lakše, retko su bili teški slučajevi. Kako se otkrilo da postoji veliki broj ovih mutiranih sojeva, onda se pretpostavlja da su ipak to bili novi sojevi koji su napravili te nove kliničke slike. Što se tiče kod nas ovdje u našoj sredini, ostaje jedno pitanje da li su ti ljudi svi koji su proglašeni da su ponovo dobili koronu u stvari bili dobro testirani, da li su testovi bili validni i da li smo dobro mi procenili sa tim testovima koji znate da jedno vrijeme i nije bilo testova i uopšte u svijetu testovi su bili različite kvaliteta i različitih kategorija, tako da mi smo dobijali ono što je moglo da se dobije i da se nađe, tako da se dešavalo da mnogo puta možda pacijenti znaju, testirali smo ih po 5 puta pa su bili negativni, razumete. Tako da vrlo je bilo to problematično šta smo mi do kraja tu možda mogli da zaključimo u tom početku i da li je to bilo zaista da je to bila nova reinfekcija ili relaps ponovni znači ove bolesti. Mislim da u principu je zaista mali, mali broj ljudi koji ponovo dobiju ovu infekciju, kažem, sa istim sojem virusa. Tako da vidjet ćemo sada sa vakcinacijom kako će biti, da li ćemo poslije toga oboljevati. Ako i budemo oboljevali, znači vidjet ćemo da li će ti prvi ataci biti, oni će sigurno biti lakši jer vakcina će spriječiti od teške forme bolesti, ali vidjet ćemo da li će sljedeći put možda ćemo to moći da procenimo više nego u ovoj situaciji. Sad prosto ostaje, kažem, na tome da je znači, u svetu, znači samom naučnom svetu, relativno mali broj slučajeva koji su dobro dokumentovani da se ponovno oboljevanju radilo.
Sad smo došli do vakcina, ja sam upravo, vi ste pomenuli, ja sam hteo da pređem i na to poglavlje našeg razgovora. Iz prostog razloga što smo postali sad svi stručnjaci za vakcinu. Hoćemo ovu, nećemo ovu. Čak smo i u poziciji da biramo, što deluje u pojednom trenutku neverovatno. Ja se svećam kad su joj bila variola, ma kaki, nema šta da biraš, odmah dobiješ vakcinu i gotovo. Završena priča. Međutim, dosta je i onih koji jednostavno u to, na neki, da tako kažem, način i ne veruju. A kakve su sad prvi neki rezultati, s obzirom da verovatno veliki broj onih koji su primili vakcinu, posle izvesnog vremena počinju pomalo i da se opuštaju. Ima li oni koji su primili vakcinu pa se razboljevaju, je li to neki ozbiljniji obim ljudi ili jednostavno ona već počinje na neki način da deluje. Vidimo da prijedni primaju jednu vakcinu, imaju muka posle vakcine. Evo vidimo i za ove Zeneke, AstraZeneke vakcine i Sputnika, ima i reakcija. Mi koji smo primili, ja sam primio Kineza i on ništa. Kao da nam ništa nisu dali, šećerna vodica. Tako izgleda na prvi pogled. Tako je prilike i sa Pfizerom. Pa, ovako, mnogo ste pitanja postavili u jedno pitanje. Kao vi prvo, to malo obličite. Jeste, kao prvo, vakcina je nešto što je, ako možemo reći, najidealnije, znači kao lek u medicini. Vakcinacijom su mnoge bolesti iskorenjene, naravno. Znači, ali ja to ipak smatram da je to, verujte, ne samo preventiva, nego i lek. Jer prosto kako nešto sprečite da se ne pojavlja, za mene to ne samo preventiva, nego i lek. Zato što, mislim, jednostavno, mnoge bolesti su iskorenjene, mnoge bolesti su dovedene na taj nivo da se pojavljuju, iako se pojavljuju, u mnogo lakšoj formi sa manje smrtnih ishoda. Tako da je i vakcinacija, znači protiv gripa, napravila, vidjeli ste i sami, jednu revoluciju vezanu za grip i znači mi se vakcinišemo svake godine. Gledajte da svake godine je i laganija klinička forma gripa. A što ga nema ove godine, to je zbog toga što nosimo, zato što nosimo maske. Ne, nego nosimo maske. I znači nije ga bilo ni na severnoj polulopti, ono kad je trebalo da bude na početku i bilo je jasno da neće biti sezonskog gripa. Zašto? Zato što je lockdown i smanjivanje kontakata, nošenje maske u stvari bila prevencija da se pojavi i virus gripa. Hoće li da se iskoreni? Pa ne verujem da hoće, negde spava verovatno, pa ćemo, ako se opustimo, onda će se pojaviti. E sad, pošto je korona, znači globalni problem, svetski problem, svakako da je zainteresovanost svih, znači relevantnih zdravstvenih i naučnih institucija da nađu, znači pravi lek ili pravu, znači odbranu protiv COVID-a ili znači protiv korone, tako da je i veliki broj farmaceutskih kuća i naravno zemalja pokrenuo znači proizvodnju vakcina i zbog toga i postoji veliki broj vakcina. Vakcine su dobijene različitim načinima, znači različitim tehnologijama, što je i logično kad ih ima toliko. Tako da za mene su sve vakcine koje su dostupne dobre. Najvažnije je vakcinisati se. Svaka daje neku vrstu zaštite koja se meri znači, određenim procentima, ali i minimalni procenat je bolji od nikakve zaštite. I zbog toga infektolozi uvek znači, kažu jedno, vakcinišete se, molimo vas, vakcinišete se, jer ako se vakcinišete i nama će svima biti lakše, mnogo, mnogo lakše na našem poslu i mislim, jednostavno, ako i obolite, bit će vam lakša klinička slika i mnogo će nam biti lakše da vas lečimo. To je otprilike neka parola koja bi bila. Kada dobijete temperaturu, sada boli ruka. Kažu, primila se. Da, svaka vakcina ima neko lokalno malo neželjeno dejstvo, znači bilo koja, znači pa i kad decu smo vodimo na vakcinaciju, sjećate se da su boli ih rukica, ne znam, otekne tako, ali ako ne otekne, idemo puno. To su očekivana znači neželjena dejstva. U principu nekih teških neželjenih dejstava je evo bar kod nas ovdje i u svijetu toliki milioni doza su dati je relativno malo. I protiv gripa, mi to ne pratimo dovoljno, odnosno ne prati javnost dovoljno svake godine i od vakcinacije znači, protiv gripa. Ima ljudi koji dobiju i lakše kliničke slike, dobiju alergijske reakcije, dobiju neurološke manifestacije. Znači nije samo to da je ona bezbedna, ali to je neki procenat očekivanih neželjenih dejstava.
prosto nema razlike među vakcinama. Kažem, neke su sad, imaju različite mehanizme delovanja. Čak se ne preporučuje ni neka razlika u odnosu na bolesti koje određene grupacije ljudi imaju. Znači, prosto svi se pridržavaju jednog stava, znači stručna javnost, znači se pridržava da je bolje primiti bilo koju vakcinu nego nijednu. Tako da zaista mi smo u prilici da možemo da biramo. Zbog toga toliko se, ja mislim, i ovaj ljudi o tome razmišljaju i toliko sada ko, koju, zašto, zašto da ne. Ono jeste dobro kad imate da izaberete, pa možete možda da preporučite nekoj starijoj populaciji, recimo, ne znam, kinesku, nekim ljudima koji možda imaju neke autoimune bolesti gde malo očekujemo da bude malo sporiji taj imuni odgovor, recimo, isto kinesku i tako, ali to su sve finese, nema razlike, samo treba primiti vakcinu. Bol u ruci će proći za neki 12 sati do jedan dan ili temperatura koja se pojavi, ali svakako će biti mnogo lakše kada se stvore antitela i kada, znači, ili ne dobijemo ili dobijemo tako laganu koronu da i ne prepoznamo da smo imali. Eto, to je mnogo, mnogo veći benefit od onoga što nas malo boli ruka. Pa evo, ovo deluje malo i ohrabrujuće. To bi mogao na kraju da Pa bude i to neki... jeste ohrabrujuće, tako, jer jednostavno samo tako možemo, znači, napraviti zajedno pomak, znači i mi ovde, ali ono što bi vrlo važno bilo da shvate svi da moment kad vakcina počne da deluje, kako mi kažemo, da stvori dovoljan nivo antitela, nije odmah onog trenutka kad je primimo. Znači da mi mora da vodimo računa da su razmaci, zato se i daju dve doze, da bi se postigao dobar taj vakcinalni imunitet, da imamo dovoljan broj antitela koji će nas zaštititi, da mi mora odmah kod prijema između vakcina, prve recimo i druge doze i posle druge doze moramo da se čuvamo. Znači, šta znači to? Moramo da nosimo maske, da vodimo računa o toj socijalnoj distanci. Zaista moramo da mislimo, znači, da nema opuštanja. I posle primjene druge doze i posle dobrog nivoa antitela opet se preporučuje zaštita i ja verujem da mi još dugo, ne samo mi ovde, nego u celom svetu nećemo skidati maske, kao, znači, ono što nam je prva linija odbrane, jer jednostavno od, recimo, znači, nas ovde desetak, imaće svako različiti nivo antitela. Znači, neće niko imati isti nivo antitela i zbog toga je vrlo važno da se štitimo i dalje, jer neko može imati mali nivo antitela, može imati neku blagu kliničku sliku, može biti asimptomatski, može eventualno da bude vironoša i da, znači, prenosi virus, a da neko drugi ko nema masku može da oboli. Tako da, Upravo tu postoji jeste. jedna sad nedoumica koju ja bih hteo da čujem od vas i da čuju i gledalci. Postoji verovanje ako imate dovoljan broj antitela da ne samo što ne možete da obolite, nego ne možete ni nekog drugog da se da zarazite ukoliko ste bili u kontaktu sa nekom osobom koja je bila zaražena. Da li oni koji ne mogu da obolaju, da obolu, a primili su vakcinu, mogu da budu i dalje kliconoše? Osobe koje, znači, su primile vakcinu, razviće dovoljan broj antitela koji će ih zaštititi u nekom procentu, znači da i Njih 100% što same. kaže sta jeste, Njih njih same. jeste. Ajmo ne bude 100%. Ali da, i oni apsolutno, znači, ne mogu da obole. Čim ne obole, oni ne mogu ni da budu znači, prenosioci virusa. E, nešto smo... E sada, izvinjam se, recimo kod kineske vakcine, od 10 ljudi koji dobiju vakcinu, znači 7 njih će stvoriti odličan vakcinalni imunitet, troje neće. E znači, zbog tih troje koji će imati vrlo mali vakcinalni imunitet i mogu imati blagu kliničku sliku koja može biti asimptomatska, razumete, mogu oboleti i oni mogu preneti taj virus, onda je vrlo važno da nosimo svi maske, ali to je apsolutno i kod gripa. I grip ne štiti Ali mi to i to. možemo da proverimo. Pa, Postoje jednostavni test i sad se proveri. znate šta, testovi za proveru postvakcinalnog imuniteta nisu preporučljivi da se rade, znate, rutinski. Zato što su prvo različite vrste testova, različiti titrovi antitela. To ako ja imam, recimo, sada 50.000 antitela, a vi 5, to ne znači da i moji 50.000 bolje će da me zaštite nego vaših 5, jer to su ipak individualne. Znači, tako da ne treba se time baviti, kako bih Moja vam ja vojska rekla, bolje naoružana. upravo tako. Ili koja su bolja memorijska antitela i sada ne zamaramo. Znači, ne treba se time baviti onako, nego treba samo se vakcinisati i pratiti, znači, preporuke kad treba posle toga raditi, znači, revakcinu. Da li ćemo se revakcinisati na jesen, recimo, vidjet ćemo kakav je vakcinalni imunitet, da li na duge staze. Sve su to tek neki
ovaj prve, znači velike studije koje se rade, vidjet ćemo koliko. Neki kažu da su nivo antitela visoki posle godinu dana, ali to ćemo tek da vidimo, znači sa sigurnošću kada budu podaci se pojavili. Za sada je važno da se vakcinišemo i da i dalje nosimo maske, da se štitimo i vodimo računa i sigurno će biti dobar uspeh i smanjit će se broj obolelih. Nadam se, jer očigledno da evo sada su se ljudi vakcinisali, veliki broj, vidite koliko se vakcinisao, raste na broj obolelih. Zašto? Zato što ljudi ne vode računa. I veliki broj je bio oboleli, pa nema Tako tog je, kolektivnog tako je. imuniteta. To Pa je vrlo je, zato je, interesantno. treba veći procenat da bude, znači, ljudi koji imaju antitela da Evo, bi ja bio sam taj valjao preko kolektivni. 10.000 ljudi, ajde da kažem, Pa registrovano kao obolelo. da, To bi trebalo 15.000. po nekim ranijim procenama bude već 50-60 Da, hiljada ljudi, to pa je to svaki je sad. četvrti. Pa dobro, ali to je sad 15 jeste, ali to je isto znači za kolektivni imunitet vezano za COVID takođe treba još malo da sačekamo da vidimo kako će biti. Neki kažu da treba malo manje procenata, neki više, ali kažem sve su to tek počeci, moramo da baš budemo malo strpljivi, a dok to čekamo da bude sve do kraja, da se vakcinišemo obavezno. Jer kažem, nema zaista i minimalni broj antitela će pomoći, jer će biti lakša klinička slika i nećemo stići do ovih respiratora kao što ste pomenuli na početku. I moram da kažem da smo mi u našoj bolnici to onako da naša jedinica intenzivne nege koju vode znači anesteziolozi gde su nam smešteni respiratori, baš bravi respiratori, imala uspeh u lečenju i da se dosta napredovalo u tome i promenili su se stavovi. Imamo pacijente koji se uspešno skidaju sa respiratora. Imamo na grudnom odeljenju te high flow aparate gde je do sada preko 100 naših sugrađana uspešno znači stavljano na te aparate, pomoglo im se, to mnogo znači, to je znači ipak ima pomoći i sa tim aparatima za koje se smatralo da ako dođeš do aparata onda od toga Da si gotov. onda si gotov. To nije tako i to se menja i to je mislim vrlo značajno, tako da prosto lečenje korone je timski rad. Znači to ipak je timski rad. To nije samo individualno i onda to svi jedni drugima pomažemo. Evo, znači pacijente između sebe gledamo gde ko, znači ide u intenzivnu negu, u poluintenzivnu, ovako. Znači prosto to je i samo tako možemo da pomognemo jednom ozbiljno obolelom pacijentu ako svi zajedno ispratimo pacijenta i procenimo momente kad su za te neke, znači invazivne i neinvazivne metode lečenja vezane za te aparate da bi im pomogli. Još jedno praktično pitanje, gledalačko, ja bih rekao. Oni koji su preležali koronu, treba li da se vakcinišu? Pa svi oni koji su preležali koronu ili su znači imali asimptomatsku kliničku sliku, a recimo su Dobro, potvrđeno neki da imaju blaži oblik. antitela i blaži, te treba da se vakcinišu. Preporuka Svetske zdravstvene organizacije da se svaka osoba koja je preležala COVID infekciju vakciniše, znači treba da prođe najmanje mjesec dana od akutnog stanja, znači od bolesti. A idealno je negdje u proseku do 90 dana, jer se smatra da ta antitela koja su se javila, znači kao prirodna antitela posle preležane bolesti, su negdje do 90 dana posle toga u nekom finom broju, posle toga počinju da padaju i da bi idealno moment bio tada primiti vakcinu, da osvežimo, kako mi kažemo, taj imunitet i da onda taj nivo održava antitela u toj fazi za zaštitni neki naš za zaštitu od COVID-a. Tako da svakako i treba da se oni koji su preležali da se vakcinišu. Neke zemlje u svetu su stavile prioritet na ljudima koji nisu bili bolesni i uglavnom vakcinišu prvo one koji nisu bili bolesni, kao što su Nemačka, Francuska. Neke zemlje su donele takav zakon da recimo ko je preležao bolest prima samo jednu dozu vakcine. Pa ćemo da vidimo. Mi još uvek znači idemo isto i ko je preležao i nije ima isti protokol za primanje vakcine po istoj šemi, znači dobija prvu dozu, posle toga drugu, u zavisnosti o kojoj se vrsti vakcine radi, znači posle 3 nedelje ili posle 12 nedelja, kao što je kod AstraZeneca prema, znači naravno, preporukama proizvođača. Ako sam vas dobro razumeo, nećemo mi uskoro imati ipak onaj naš uobičajeni normalni život na koga smo naučili pre otprilike godinu dana Pa, i nažalost, koji smo živjeli dugi niz godina. tako je. Nažalost, mislim, ako neko želi da se vrati, to smo mi koji smo znači, u tim zonama crvenim, da nam se vrati neki normalan život, da skinemo masku i da dišemo punim plućima, da se znači, opustimo u svemu tome, ali ja nisam sigurna da će to do kraja ove godine biti. Jako bih to želela i ja i sve moje kolege, nama stvarno. Nije teško da radimo ovaj posao, na kraju zato smo svi se nekako i usmerili i to nam je, i volimo to što radimo.
nego jednostavno prosto zaželeli smo se i neke druge medicine i nekih drugih pacijenata i nekog drugih A ja sam upravo vidova htio da vas lečenja, pitam, upravo to. a šta je s ovim vašim drugim pacijentima koje ste do Pa, sad lečili? znate što... Stižete li da ih Pa, vidite? stižemo, ali naravno ne kao pre. Pomažu nam druge kolege da to nešto premostimo. Recimo kad su deca u pitanju pedijatri, internisti, kad su u pitanju odrasli, ali trudimo se bar kroz taj neki deo, ali to je jako teško zato što mi u principu vodimo računa kad smo u toj crvenoj zoni, kad ne, da ne bismo prosto bili ti koji smo, recimo da napravimo neki propust u tom kontaktu s pacijentima, ali u sve mere napravili smo određenu organizaciju tih ambulanti i u sve mere koje primenjujemo, nosimo sve, znači zaštitu vizira i tako, trudimo se da pomognemo i onoj drugim ljudima koji čekaju i kojima je stvarno potrebna pomoć, jer mislim, zaista nekako mi se čini malo su oni možda u drugom planu, nažalost, ali ne samo ovdje nego svuda u svetu i onda se zaista trudimo da im posvetimo pažnju. Nećemo se skoro osloboditi korone, a ako voljela bih da me to sve demantuje pa da napravimo tu jednu veliku žurku pa da svi to proslavimo odlazak korone. A neki prave žurke bez toga. Pa evo, sad je to isto jedno pitanje. Ja prosto mislim, kako bih rekla pre, ne znam kako bih, da li da apelujem na mlade, da li da apelujem na roditelje, na ostale sve, da malo, malo skratimo kako bih rekla, nostalgiju ili da usmerimo na nešto drugo, nostalgiju za nekim normalnim životom, jer ovo sve nas sada što dolazi, u stvari, sustiže taj neki život koji je bio od nove godine, žurke, izlasci, pa različiti Sad će doći druženja. vreme. Pa, mi smo se nadali prošle godine na leto da će nam korona možda, znači sa letom se smanjiti broj, pa smo dobili drugi talas koji je počeo sa junom i posle onih proslava, znate kako je bilo u Valjevu, gde su bile, gde je onda opet krenulo ti kontakti kao i sada, prosto nikako da se naučimo na svojim greškama pa da nam bude bolje. Ali moguće da se u ljudi malo naučili da žive sa koronom i da su se malo Pa, opustili i da su se pomirili, da se jednog dana zaraziti pa šta bude. ja ne bih voljela da nam bude to neki moto, da bude, ja čekam svoj red pa kad bude, ja bih pre voljela da bude moto da mi sprečimo da moj red dođe, ne želim da budem bolestan, hoću da budem zdravi što pre da se ovo da prestane, pa onda da primenim sve mere, da se vakcinišemo i da jednostavno to zaustavimo. Ne bih voljela da uopšte neko dozvoli sebi da mu moto bude pa razboleću se pa šta bude. Ova bolest može da bude Pa vrlo dobro, ni Bile opasna. Kari baš ne služite baš mnogo za primjer, ne kažem na vas, na lično i lično, ali znam kad je vakcinacija u bolnici ne ide ni ona, baš tako glatko. Gore, rekao bih čak nego među stanovništvu. Pa nije tako zaista, zato što postoje, evo upravo ste rekli da postoje veliki broj vakcina. Pa znate kako, svako ima svoju neku, jel Pamet. favorita, jel kako Dobro. bih ja rekla. Tako da je dosta se vakcinisalo ljudi iz bolnice i stalno ima sve više ljudi koji se vakcinišu, verujte mi. Znači to nije, sad nema razloga, mislim to je, ali zato što prosto ljudi su, neki su čekali da dođe Sputnik, neki su želeli da bude Pfizer, neki su kinesku, neki AstraZeneca, sad neko čeka Johnsonovu, tako da, ali uglavnom, realno broj ljudi koji se vakciniše je svakim danom sve veći i u zdravstvenom sistemu i ljudi shvataju sami da je to neophodno. Ima još jedna činjenica da je veliki broj ljudi u zdravstvenom sistemu bio i bolestan i oni čekaju neke momente kada će se, recimo, taj, što bi mi rekli, zlatni sat ili zlatni tajming za vakcinu, znači, pojaviti i onda se čekaju da se vakcinišu, pa se odlažu vakcine, znači, u tom intervalu negde do 3 meseca, tako da, realno je sve veći broj ljudi u zdravstvenom sistemu koji se vakciniše. Ali, obzirom da sada se vakcinišu svi, više to i ne stavlja se neki akcenat na to kao što je na početku i tako da, mi služimo ipak za primer. Iako vi mislite da nije tako, ali ja mislim da Pa ja jeste. sam imao podatke u startu da je bio, da Pa, tako kažem, da vam kažem nešto. skroman broj. Pa, ali ja sam vam rekla šta je bio razlog. Znači, prva vakcina koja je došla je Pfizer, znate kako, Pa to je dobro, nova nisu poznati baš tehnologija. ni medicinski radnici kao previše hrabri. Pa, Nemojte, nemojte, uvek ja, je to tako. nemojte to pričati, nije tako, govorite, mislim, znači mi stvarno, ja ne mogu da kažem za neke druge kategorije ljudi, ali u principu mislim da lekari ipak su i medicinsko osoblje, sestre, svi oni su odgovorni. Kažem, zaista su sad Ne, ne svi pričamo se o odgovornosti. vakcinišu, svi se vakcinišu, verujte mi, mnogo Pa više dobro. nego što to izgleda. Dobro, ja sam za primjer, ja sam Pa dobro, da, ja to vakcinisan. svakako, pa i mi Ali, smo se, a znači to je... Bože moj, da se razumemo, ljudi uvek sami uzimaju lekove. Vi to dobro znate. Pa dobro to. E, kljukaju se dnevno lekovima i misle da su bolji od lekara. Sad,
to nepoverenje je nažalost prisutno i to je tako. Ali ne bi se ja večeras s njime bavio. Ja bih samo poželao vama da imate što manje ovih težih pacijenata, a sad ovih sa lakšim oboljenjem, Bože moj. Jer očigledno da je ipak dosta života izgubljeno, gotovo 300 života je ovdje u ovom našem kraju izgubljeno za ovih godinu dana. Nije to u odnosu na neke druge bolesti vodeća, da tako kažem, vodeći uzročnik smrtnosti. Baš smo ja pogledao neke podatke, međutim, objektivno ti ljudi su mogli dugo da žive, a koliko će ovo sve da košta, tek to je neka druga priča. Pa ja bih u stvari voljela da, mislim, ne bude ni tih ni lakših slučajeva, nego da jednostavno to postane neka lagana infekcija respiratorna kakva je i ranije, znači korona je bilo i ranije, to je bila respiratorna infekcija najčešće kod dece i mlađeg uzrasta. Svaki izgubljeni život je tragedija. Mislim, i veliki, znači, brojke su velike, bilo da su 1 ili 200, znate. Kad pogledamo, mnogima se čini da je taj broj, nažalost, preminulih u našem gradu vrlo visok, ali brojke se računaju prema broju obolelih, znači ne samo prema, kako bih rekla, veličini, recimo, okruga ili sve, nego i prema broju obolelih u jednom gradu. Tako kad se mi uporedimo, na primjer, sa nekom Suboticom ili nekim drugim sličnim gradovima kao nama, mi smo imali duplo više obolelih nego ti gradovi. A broj, nažalost, smrtnih ishoda, kažem i da je jedan, to je strašno, je skoro isti otprilike kao i naš ili nešto malo manje. Tako da, generalno, to je negdje neki broj smrtnih slučajeva koji se pojavljuje po nekoj statistici. Ja ne volim statistiku i mnogo mi je teško zbog svakog izgubljenog života. Dosta je tu bilo mladih ljudi pred kojima je život tek bio, ali prosto čini mi se da se opet i to sad popravlja zato što su, znači, i načini lečenja i uopšte saznanja naše ovoj bolesti mnogo, mnogo, znači, šira i pristupamo na neki, znači, način koji je malo drugačiji od samog početka, jer je ceo svet se udružio, mi svaki dan dobijamo nove preporuke kako se leči, ne samo mi, nego ceo svet je imao, znate, različite stavove prema ovoj bolesti i načinu lečenja. Pratimo svetske te neke načine lečenja, tako da, kažem, ima tu pomaka na bolje. Pojavio se neki lek, vidim da je voljski košta. Pa dobro, ali mislim, mi smo neke lekove koji su jako skupi sve primjenjivali u našoj ustanovi i to više, mislim, niko i ne razmišlja o tome, ni prosto sve što je može da pomogne, trudimo se da nabavimo, da pomognemo. Imamo i antivirusne neke lekove u našoj ustanovi, tako dosta smo, znači, pacijenata lečili sa tom ciljanom antivirusnom terapijom, tako da, kažem, da ima puno lekova koji mogu da pomognu i koji pomažu i tako, ali najvažnija je prevencija i da ne dođu niko kod nas da se leči. To je najidealnije bi bilo kad bi mi ne bi imali posla, to bi bilo idealno. E, taj film nećete gledati. Pa. Biće nekog drugog posla. A eto, biće ljudi da se vakcinišu, shvatit će ovo kao poruku da treba da se vakcinišu, da vrate prvo sebi i svojim porodicama normalan život, a onda bi mi voljeli da to tako bude što veći broj ljudi koji će se vakcinisati, da se i malo nekog mira vrati u naše, znači, i poslovno okruženje i u porodice i u privatni život, da malo predahnemo, jer godinu dana se radi u sistemu koji je stvarno onako non stop u treningu, to su, nije stvar, mislim, niko nije zažalio, niko nije trenutak jedan posustao, niko nije odustao od toga, ali nije lako skafanderima, nije lako, mislim, od medicinske sestre, od spremačice, od servirke, mislim, uopšte svi radimo, majstora koji dođu da nam pomognu, svi smo mi kao jedan tim i to je zaista, trudimo se da radimo i svi ulazimo zajedno i to je ući u skafander na 35-40 stepeni i boraviti po 3-4 sata, to nije ni malo lako. Tako da, mislim, jedva čekamo da se vakciniše ogroman broj ljudi, da to uđe samo da bude obična respiratorna bolest i da se onda potpuno promeni sve u našim životima. Ha, sad, nas novinara je da to sve lepo ispratimo. Ja mislim da će to ići nabolje. Hteli mi to ili ne hteli, očigledno. I ovdje nismo hteli da bude ovako teško kao što vidimo, pa niko nas ništa ne pita. Pa dobro, optimizam mora da postoji, medicina jeste, znači, nešto što mora da bude optimistično, sad čuje Bože kada ne bi bilo optimizma, znači to bi bilo onda prosto prepustili bi sve samo nekoj stihiji. Optimizam postoji, želja i, znači, to da prebrodimo.
kažem zaista i onda je verovatno odatle i od te optimizma i ponuda ovolikog broja vakcina koja su tu kod nas, znači da zaista ponuda ljudima da se vakcinišu i uopšte da na taj način napravimo prevenciju, ali kako bih, ova ulica mora da ima dva smera. Jedan smer je ovaj koji sad ide sa naše strane zdravstvene struke, drugi smer bi trebao da bude od naših građana, da bar malo poštuju te neke mere, da još malo se strpe, da još malo postignemo bolji taj kolektivni imunitet, pa da nam bude onda svima bolje. Pa nas je da ste, evo sad malo da apelujemo na naše građane, mada ja mislim da je tog apela i preko glave ljudima i Pa, da se oni možda i zbog toga malo drugačiji ponašaju. Iz prostog razloga što ima mnogo slučajeva, ne verujem da niko nema već više neki slučaj u svom komšiluku i nekog svog bližnje koji nije oboleo i tako dalje i da shvati neke razmere te bolesti. Međutim, mlađi ljudi očigledno lakše prolaze, a i kako naterati nekoga sa 20, 30 godina koji se ne osjeća, čak i ako dobije dobro, to. bolest, ugroženim da se baš ponaša kao oni stariji. To je nemoguće. Pa, nemoguće, mislim da ne treba da postoji ta reč nemoguće. Sve je moguće samo uz malo Mislite da volje. sve može Pa, sve može sa uz neku državnom volju, možda? u svaku, znači svako da bude, da pomogne svojim nekim delom i onda je sve to drugačije. Znate kako, ja mislim da ni mladim ljudima više je dosadilo to sad da taj online nastava, ovo sve. I to je u početku bilo zanimljivo, pretpostavljam, govorim, eto, sa Sad je aspekta dosadno. majke, studenta i tako, a sad je već dosadno. Dosadno. I oni sad su se prijavili svi da se vakcinišu, verujte, mladi i studenti i svi, jer žele da se vrati neki normalan život, da idu na basket, da idu, ne znam, u bioskop, da prosto tako da nije to baš sve tako da ne žele da se pridržavaju mera, nego jednostavno samo treba to pomoći da se i možda neke prave informacije i sve to. Treba razbiti tu neku priču koja postoji da je korona, da je bolest koja ne postoji, da je negde A ja mislim da to došla sa više. strane, pa i još uvek to postoji neke Mislite da zablude postoji. i treba to i da se dešava nekom A drugom, morate mislim da da. budete baš, da tako kažem, baš zadrti puno da tvrdite da nešto ne postoji. Nego jednostavno, ljudi ne veruju da će se oni baš zaraziti, a kad se to dogodi, onda je baš problem. Pa, ajmo da promenimo, da ne bude problem. A zato kažem. Ja Jeste. se zahvaljujem što ste bili tu, Hvala i evo, ja vama se na nadam da pozivu. ćemo sesti ponovo da malo popričamo. I možda u nekim letnjim uslovima i da kažemo evo je gotova. Da. Evo je gotova, smanjila se, došla tamo Želim da gde verujem u to, polako da će taj zaboravljamo. trenutak uskoro biti. Pa ja mislim da hoće da dođe, samo ne znam, nisam vas siguran da će biti tako brzo. Ali dobro, u svakom slučaju ide nam lepše vreme, letnje doba, ljudi bi da krenu malo da izađu iz svojih domova. Zima nas sama uvuče u kuće. Ja sam vidio neko večer ovde na Gracu, kad sam pošao na posao, već je bilo 4 sata, sunčan je bio dan, to je na hiljade ljudi. Ljudi su željni da izađu napolje. Pa jeste, ali to vam je isto kontakt bliski. Vidjet ćemo šta će, vidjet ćemo i nove mere A koje će mislite da je doći, pa ćemo Kopaonik pun, videti. baš zato što svi znaju da skijaju? Da. A, pa hoće da idu više. Dosta im kuće i jednostavno grabe negde da odu i sve se nadaju da se njima neće desiti, ali dobro. Šta da radimo? Evo, Borite se. poštovani gledalci, gledaj to Snežana Arsenijević, načelnik infektivnog odeljenja Valjevske bolnice. Dobili smo one, da tako kažem, dobre i prve savete. Ja sam pitao sve ono što sam pretpostavio da bi vi pitali i što je meni u ovom trenutku bila i neka vrsta zagonetke. Prema tome, doznali smo čak i ako smo bili bolesni, da bi bilo dobro da primimo vakcinu, da to neće biti ništa na odmet. Doznali smo da moramo se pridržavati ovih mera koje imamo, makoliko one nama bile teške, a pogotovo sad što ide neko letnje vreme, ali pratit ćemo situaciju, pa ćemo se na određeni način i prilagođavati i uznajmo se da ovi novi virusi nisu onaki kao što u novinama piše sve gori i opasniji, nego da su sve blaži i bezopasniji, što može takođe da bude slučaj i nemojte baš svemu verovati što pročitate. Hvala na pažnji.